Evo kako smo saznali nešto kasnije, nakon ovih snimaka koji su snimljeni dakle u prepodnevnim satima na Divčibarama, obilne padavine napravile su i gore probleme. Došlo je do izlivanja vode po ulicama i otežavalo život i saobraćaj žitelja Divčibara. Ipak, evo, mi ćemo naše jutro nastaviti nešto lepšim temama. Sa mnom je gošća Jovana Letić-Mirković. Dobro jutro. Predstavnik studija Kadar 24, verujem već poznata našim gledalcima, ali evo da napravimo kratak osvrt samo šta je zapravo Kadar, studio Kadar 24, čime se bavite i šta je to što će biti novo u ovom studiju. Da, pa sigurno sam da je mnogim gledalcima već poznata naša priča, da tako kažem. Da. Studio Kadar 24 bavi se pozorištem, filmom, televizijom i internetom i namenjen je deci osnovnoškolskog uzrasta, a od ove sezone uključujemo i srednjoškolce. Dakle, svi oni koji su zainteresovani imaće priliku da se do 31. oktobra prijave preko našeg sajta i da zajedno sa nama uđu u četvrtu sezonu koliko postojimo, jeli? E, sada onako ukratko, ajde da se podsjetimo malo. Da, šta je to, čime biste se pohvalili malo za protekli period? Pa, evo, sada u proteklom periodu ono što smo radili jeste priprema televizijske emisije namenjene deci i mladima i očekujemo negde tamo krajem novembra otprilike da ćemo započeti konačno emitovanje te emisije koju onako dugo već pripremamo i jako dugo se sve to krčka u našoj kuhinjici Kadar 24 i sada bi trebalo konačno da ugleda svetlost malih ekrana. Da li možemo dobiti neku informaciju više što se tiče te emisije, o čemu će da govori, kako ste, ko je radio u stvari na toj emisiji, da li deca, da li su bili glavni i odgovorni urednici ili su bili pomoćnici na emisiji? Pa, deca su uvek glavna u našoj priči, o čemu god da se radi. I naravno, zato što mi uvek insistiramo, ajde da se vratim sad malo i na taj naš metod rada, uvek insistiramo da se maksimalno podstakne njihov angažman, da deca budu ta koja će donositi teme i predloge za rad, bez obzira da li se radi o pozorištu, filmu, televiziji ili internetu. I naravno, i ovoga puta ta prva epizoda, ajde toliko ću da otkrijem, će se ticati, tako je, ticaće se upotrebe mobilnih telefona, dakle štetnih i korisnih stvari koje nam sam napredak tehnologije donosi današnjim generacijama, tako da oni su svakako glavni akteri u tome. Vidjet ćete, emisija je kolažnog karaktera i bit će tematski određena svaka epizoda. Tako da će moći da se gleda uvek i univerzalna je u tom smislu. Gde će moći da se, hoće li biti emitovana emisija negde ili kako ćemo moći da je pogledamo? Biće emitovana svakako na televizijama kao i na internetu. Naravno, sve informacije mogu se pronaći na našem web sajtu kadar24.com i na našoj neizbežnoj Facebook stranici. Tako da, ko je zainteresovan, uvijek može da nas isprati, tako je, i sve aktivnosti. Navela bih još i neku skorašnju aktivnost koju smo imali. To je bio jedan mali video eksperiment gde su opet deca naša bila glavni akteri pod nazivom 24 sekunde. Pretprošle nedelje smo u našem lepom gradu Valjevu, ajde da kažem, presretali građane. Stavili anketu, dobro. Da, ne govorim to tek tako, zato što zaista to je izgledalo kao presretanje. Jer zaključili smo i deca su sada uvidjela da uopšte taj posao nije nimalo jednostavan i da je vrlo teško doći do nekog odgovora slučajnog prolaznika, jer bilo je onako svakakvih zanimljivih iskustava i njima je to bilo izuzetno zabavno. A prolaznici su imali priliku da u 24 sekunde izjave ono što
žele ili su možda želeli čitav svoj život ili jedan period i sada su eto dobili priliku. E pa to ste im zaista zadali težak zadatak i građanima, ali i vi i deci. Zaista je teško naći takvog prolaznika koji će da se seti u momentu šta da kaže. Ali bilo je interesantnih odgovora. Je li tako? Hoće to moći da se vidi negde? Naravno. Naravno, na našoj stranici, kao i sve drugo. Šta je uopšte cilj takve edukacije i obuke dece? Šta je vaša želja? Pa, neki naš najdugoročniji cilj bi bio da se konačno dramska umetnost uvede u škole, jer je ona zaista neophodna. Jer je najdirektnije vezana od svih umetnosti sa svakodnevnim životom i najpremenjivija je i samim tim neverovatni su efekti stvarno nevezano da li dete zaista poseduje talenat za, ne znam, glumu, režiju, nebitno za koju god od tih oblasti, ali svako dete koje prođe kroz taj proces rada, koji je specifičan po tome što zaista oni prolaze kroz sve te četiri oblasti, paralelno ističu najelementarnije obrazovanje iz svake oblasti i zaista nemerljivi su efekti po pitanju jačanja samopouzdanja, koncentracije, poboljšanja komunikacije, što je danas onako prilično veliki problem i čini mi se da se na nivou društva ne bavimo baš dovoljno time. Pretpostavljam da ste to kroz te vaše emisije zapravo i obradili. Naravno, kako da ne bavimo se i time. Kako su zapaženja? U suštini bavimo se svim onim temama i problemima koji se tiču dece i mladih. I dakle, oni su ti koji, opet ponavljam, treba da istaknu to i da izraze sve ono što ih i tišti i uveseljava. Dakle, sve ono što ih čini onakvima kakvi jesu zaista. Evo, to je nešto što ste već uradili u proteklom periodu. Međutim, nova sezona, nove ideje, novi projekti, je li tako? Naravno, novi planovi. Kao što sam malo prepomenula, jedna od novina jeste to da od ove sezone uključujemo i decu uzrasta srednjih škola. Tako je. I također još jedna ne manje važna vest jeste da smo pokrenuli portal za decu i mlade, kadar24.net. Naravno, namenjen je svim mladim i još mlađim Valjevcima i Valjevkama, kako je to popularno. Sada, dakle, deca će moći biti uključena u te neke male web redakcije koje ćemo u saradnji sa školama formirati i cilj nam je naravno da se ta naša ideja kojom se i vodimo negde u našem studiju, dakle, podsticanje ličnog angažmana, da se preslika i na samo funkcionisanje portala kadar24.net. Dakle, deca će biti urednici portala, oni će sami predlagati teme kojima ćemo se baviti. Deca članovi kadar24? Ne, to je takođe, dobro ste pitanje postavili, to je veoma važno. Deca i mladi koji budu želeli da budu uključeni u rad portala kadar24.net ne moraju nužno biti i polaznici našeg studija. Dakle, on je otvoren apsolutno za svu zainteresovanu decu koja zanima neki vid novinarstva ili bi voljeli samo prosto da se njihovi radovi objave, da ih vidi neki širi auditorijum. Koje su to teme? Konkretnije malo, da čisto znaju kako. Bavit ćemo se raznim temama, dakle, i promocijom umetnosti, sporta. Također ćemo uključiti i prosvetne radnike. Dakle, nećemo se samo bazirati na sport i umetnost, naravno, i nauka će biti uključena tu. Dakle, sada ćemo vidjeti, to je onako idejni koncept, ali deca i mladi koji budu prijavljeni, prijavljenih već ima i naravno prijave i dalje traju i uvek će biti otvorene za sve one koji žele da nam se priključe. Tako da vidjet ćemo, to u najvećoj meri zavisi od njih kako će sve to izgledati. Ali dakle, to će biti, to je mesto za koje želimo da prosto se sva deca Valjeva koja su zainteresovana saberu na u tom jednom web kutku, jeli kad već provode dosta vremena tu, hajde da im nekako i korisno upotpunimo to vreme.
Kada ste rekli da krećete sa tim portalom? Portal je već postavljen, dakle on je pušten u rad 20. septembra i praktično prijave su počele i ubrzo, znači nakon što prikupimo još neki materijal. Prijavljivanje je isto preko portala, pretpostavljam, ili preko vaše? Tako je, preko portala direktno je moguće prijaviti se. I portal praktično će vrlo brzo da zaživi. Kako ste mo rekli tačno da se zove? kadr24.net. Evo, nadam se da su oni zainteresovani zapamtili. To je što se tiče novina, je li tako? Da podsjetimo, dakle, još jednom, upis novih članova je u toku, je li? Jeste, prijave su u toku. Nakon završetka prijava organizovat ćemo audiciju koja će opet biti onako, hajde, ne baš formalnog tipa, ali želimo prosto da se na toj audiciji susretnemo sa kandidatima, da ih onako malo vidimo, porazgovaramo sa njima i čisto da steknemo onako neki prvi utisak koji je jako važan pri prvom susretu. Ovaj put mogu se prijavljivati i srednjoškolci, ili tako? Tako je, i srednjoškolci. Prijave se vrše preko našeg sajta ili na broj telefona, ali insistiramo da se deca prijavljuju preko sajta, prosto zbog najosnovnijih informacija koje dobijamo putem prijave. To je ukratko to. I da, zaboravila sam. Jedna jako važna stvar jeste, ono što pripremamo jeste i kratki igrani film koji radimo sa našom starom generacijom, tako da uskoro, Bože zdravlja, igrani film, dakle, deca glume, režiraju, scenaristi, sve. Apsolutno je sve njihova produkcija. Mi smo tu samo da budemo neko ko će ih malo usmeravati, da baš mnogo ne skliznu. Hoće li biti uključeni i novi članovi ili samo ste? Novi članovi će svakako imati priliku da kroz proces rada prođu i kroz tu vrstu, dakle kroz snimanje kratkog igranog filma, kao i kroz produkciju pozorišne predstave i takođe te naše dugo iščekivane dečije emisije. Jovana, hvala na gostovanju u jutarnjem programu. Evo, meni ostaje samo da vam poželim puno uspeha i da vam sve to zaživi ovako. Jeste tek 3 godine, postojite, je li tako? 4? Peta godina, ovo je peta godina, a četvrta sezona, tako je. Četvrta sezona, da, tako je. Ali evo, za ovaj proteklo vreme zaista veliki pomak i dosta toga urađeno. Jeste, naravno. I samo bih još da napomenem, naravno da nismo odustali od naše ideje da i dalje stipendiramo izuzetno talentovanu decu. Dakle, ona deca čiji roditelji nisu u mogućnosti da plaćaju mesečnu članarinu koja iznosi 1800 dinara, imaju priliku i mi ih željno iščekujemo da dođu. Zaista i spremni smo da ih stipendiramo, jer talent se ne sme tako lako ispustiti. A naravno, mi svakog meseca stipendiramo 3 najvrednijih, najangažovanijih polaznika. Tako da što se toga tiče, nema novina, ali negujemo prave vrednosti. Hvala još jednom na gostovanju u jutarnjem programu.